Samo da ti kažem, sad te još više volim. Ozbiljno, jedva čekam ovaj film. Isto. Igraš Marinu Tucaković, film govori o meni najdražoj osobi sa estrade i nekom delu moje teritorije u ovom Beogradu. Jesi dobro? Jesam, umorna sam dosta, pošto ova gostovanja sad po televizijama onako baš... Skoro svaki dan ovdje nisam. Mislila sam kad sam bila mlađa da je to zanimljivo, sad shvatam da je to. Ne, ali dobro, to je sastavni deo. Posle malo mi sramota što sam opet ovdje. Ej, nemoj. Tako često. Ej, ali evo sad ću ti kažem. Osim sad one, to u nekom trenutku gledaoci mogu kažu prazne priče. Okej, ti nju voliš i to je tvoj utisak i tako dalje. Sada je već svima postalo jasno na osnovu evo ove serije koje se zove, pa ćemo se vratiti opet na ovu priču, Deca zla, da si vanserijski umetnik. Radnik i protagonista onoga što ti neko dodeli kao zadatak. Jesi svesna toga? Pa, znaš šta, trudim se. Trudim se da ono što mi se poveri uradim najbolje moguće i da to bude profesionalno i pre svega istinito. Evo, Deca zla su sad izašla na HBO-u. To je prva srpska serija koja je na HBO-u. Što je veliki uspeh, čini mi se, za našu zemlju i da će otvoriti nekako prosto prostor da neke serije koje tek treba još da izađu, nađu svoje mesto tamo. Znaš što je zanimljivo? Zanimljivo je to što kažu da je čak i na toj platformi ta serija jedna od gledanijih. Ovoga trenutka i u konkurenciji nekih drugih serija koje se tamo emituju. Ono što hoću tebe da pitam, kažu treba postojati. Kad radiš ulogu, treba da postojiš. Je li ti bilo lakše u okruženju ovih ljudi? Čini se da nema praznog, da nema pogrešnog kasta kada je ta serija u pitanju. Pa tako je ispalo, da, i hvala Bogu da je tako. Mislim da je ceo autorski tim nekako temeljno radio svoj posao i da su vrlo pažljivo birali ko će koju ulogu da igra. Ono što je meni zanimljivo da smo mi ovo snimili pre skoro 3 godine i da je to tek sada izašlo. Da smo mi negde se pomirili da to možda neće ni izaći. Tako smo negde bili nekog utiska, ali sad kako se porodila ta serija, da tako kažem, stvarno nisam očekivala da će to da bude toliki bum i da ćemo dobiti toliko pozitivnih komentara, da je konačno neka prva srpska serija koja nije amerikanizacija bilo čega, nego je naša priča u pitanju, gde svi glumci briljantno igraju to sve. Ja sam zatečena, pravo da ti kažem, i mnogo mi je drago opet s druge strane da je to naš pisac u pitanju i da je nekako sve domaće, da tako kažem. Sve friško odavde. Pa da. Da. I da je nekako reprezentativno. Da. Jer su me zvali ljudi iz inostranstva, iz regiona, naši ljudi koji su u dijaspori, gde su brzinski pogledali tu seriju i gde su imali potrebu da pišu i da se jave i da kažu da evo, sad smo ovo pokazali ljudima ovde, da imamo nešto reprezentativno, da pokažemo prosto drugim ljudima. Tako je, da može da se vidi. Ja sam ti isto pisao. Jesi. Je li imaš utisak da serija može da se pogleda, da je većina nas pogleda onako u dahu, da nekako ostane jaka, ali emocija koja te nekako ne smori, nego te nadah da kažeš što su bili dobri glumci, dobar je scenario, dobro je usnimljeno, sve dobro odigrano. Čini mi se da, makar po komentarima što kolega, što obične publike, a to je glavni utisak je da serija vrlo drži pažnju i da se gleda u dahu. I ono što je meni zanimljivo i drago da i tematika ove serije u nekom trenutku daje jedan moment nekog katarzičnog zapravo, jel, momenta da postoji neka nada da će se neka pravda izvojevati, da će nekako nešto biti na kraju dobra. I da će se neke katastrofe izbeći na kraju krajeva. Tako da mislim da je to u ovom nekako istorijskom momentu u kome se nalazimo potrebno prosto, tako ispada. Da je narodu potrebno nešto što će... Što je na neki način probudilo. Neki novi klinci. Neki novi klinci, neki stari. U svakom slučaju, svako u ovoj epizodi, glumačkoj, životnoj, nekako nov, svež, drugačiji i bolji od sebe.
Tako mi se čini i po komentarima, čitao sam neke komentare za svakog od vas pona osoba. Pa ja mislim da je preduslov za tako nešto, scenarijo je uvek tu, naravno, kad je nešto, kad je napisano dobra uloga, onda opet uz vođstvo reditelja, jel, koji znaju svoj posao da rade, onda je to dobitna kombinacija, znaš, jer vrlo često kao baš i novinari kao ovo ti je najbolja uloga ili ne znam, kažu, ja kažem uvek nemojte suditi glumcima po tome, jer prosto da bi nešto bilo vrhunski, mora da bude vrhunski pre svega napisano, da bi mi mogli da uradimo onda svoj deo zadatka. Znaš šta bi ja volao? Ja bi volao da ti ova sledeća uloga bude najbolja. Pa vidjet ćemo. Znaš zašto? Zato što mnogi od nas žele da nekako te osobe budu ovekovečene i budu prikazane na najbolji mogući način. Marina je jedna od onih, pored Džeja, opšte voljenih, opšte priznatih u tom delu branše. I kvalitativno po onome što je uradila, što je napravila, koga je protežirala i kakva je bila prema ljudima koje je sretala, ona je bila van serijska. Ja još uvek, kažem ti, nisam pogledala film. Premijera bi trebala da bude, čini mi se, je li zakucano? Ja u bioskopu video 18. Eto, saznala sam. Hoću sam da idem. Dobro. Eto, 18. će biti premijera januara. Svi se jako radujemo i nekako isto sad u narodu kad je izašao ovaj trailer se osjeća neki vapaj za nečim tako lepim, za nekim tim dobom. Ipak je Jay bio neko koga je narod jako voleo i voleće ga doživotno. Kao i Marinu, to su prosto umetnici koji su ostavili veliki trag u našem narodu. A ovaj film tretira jedan hollywoodski san, nešto što daje neku nadu da iz nekog, da kažeš, blata može da se napravi nešto vanredno i čini mi se da će biti koliko potresno, toliko toplo, ljubavno i ljudski. Mislim da to fali malo sadržaja takvog narodu. Jeste, bilo je dosta konkurenata za tu ulogu Džeja Ramadanovskog, čak i neki vanserijski glumci. Domaći su bili, ipak je Husa dobio. Ja mislim da je to najtačnija stvar, da ne uvredim nikog od mojih kolega, mislim da to niko bolje ne bi mogao da odigra od njega, sad pogotovo što sve više i više liči na Džeja. Ti i ja toliko gledam ovaj, gdje god da se pove trailer i da zaboravim. I mali Alen koji igra Džeja kad je bio mali, isto božanstveno, ta cela postava dece koje su u domu u tom prvom delu filma, užasno su potresni i divni. Tako da mislim da je Husa najbolji izbor za to i jedva čekam da se desi ta premijera pa da vidimo šta nas čeka posle toga. Kad kažemo puno igraš, evo sad to mogu da onim što je sve prisutno u medijima i potvrdim, ponekad se desi da igrate važne stvari, a da se to u medijima ne, da nije toliko prisutno među svakodnevnim ljudima. Pokidan je film gde si također imala svoju učešću. I tu igraš, pričali smo i prošli put o tome, igraš Viktoriju. Veliku zvezdu i 80-ih i kasnije i 90-ih. Pa da, eto, to tako se nekako namestilo da u poslednjih par godina sam radila takve projekte, pa su sad nekako odjednom svi izašli, pa se stiče utisak da bukvalno iskačem iz frižidera. Ne. Ali da, u filmu Pokidan, Mladen Sovin, moj kolega sa klase i prijatelj koji igra Peđu, me zvao za to da mu pomognem u tom prvom delu filma. Ja sam jako uživala u tome, jer je opet ona isto istorijska ličnost. Mislim, bez obzira što žena živa, naravno, da se razumemo. Meni je bilo zadovoljstvo jer je to opet vrlo pikantno, zanimljivo i neki onako iskok u neku epohu. I ne znam, meni je to ono ceo taj, ne znam, rokerski fazon, ono, baš legao. Tako da sam baš uživala. Ta štikla u vrata ti baš uneži. Tako da. Jesi u taj film si gledala? Taj film sam gledala. Si zadovoljna? Jer kažu glumci često, nije samo kako odigramo, nije šta se desi na snimanju, nego i kako je izmontirano. Pa to je uvek, naravno, ja mislim da taj film je, s obzirom na okolnosti u kojima je rađen i na način na koji je rađen, vrlo uspešan. Mislim da je Mladen uradio jednu jako dobru stvar, jer se prihvatio tako nečeg
kontroverznog, da tako kažem, i uspeo da uradi od toga nešto vrlo, vrlo zanimljivo. Čini mi se da posle toga će ići serija koja će naravno, pošto je film napravljen od serije, pa samim tim, znaš kako jasne. Uvek nekad malo štucne negde nešto, ovaj, zato što je prosto montažno jasne. Nije obezbeđen jasne. Scenaristički, taj, jer je, su fragmenti uzeti. Ovaj, tako da svakako posle filma ide, ide serija koja je daleko opširnija, daleko temeljnija i mislim da će da će biti prijemčivija narodu prosto kad bude krenulo. Da, kad sam rekao ove serije koje su bile zapožene, mi smo prošli put pričali o Poseti, ali to je također jedna vanredna serija i ono što si radila. Rekla si mi malo pre, kaže, stiče se utisak da, da sad kao ima toga puno, to sam radila u protekle 2-3 godine. Tako je. Šta tako. Si radila u proteklih mjesec dana? U proteklih mjesec dana sam uglavnom davala intervju i gostovala po televiziji. Jel ti dosadilo? Kaže, ono liko. Pa mislim sad kao kao kad su me pitali šta popularnost donosi, sad ja ne mislim da sam nešto popularna. Pa da, da ti kažem, ima si, ovaj, ovog trenutka. Da, to onako ne bih rekla da, da, da ovaj, je nešto ka čemu sam težila na taj način. Ovaj, ali dobro, mislim, hvala Bogu, to je sve deo, deo posla i drago mi je da imamo čemu da pričam i da su u pitanju neki smisleni projekti i dobre uloge, tako da ni u tom smislu ne pada teško, a da je iscrpno, iscrpno. Dobro, dobro, neću puno da te smaram, više dođi ovdje sa mnom, samo molim vas onu dževu mi spremite onu opet dževu. Za kraj. Ono od Džejke spremite za kraj. Ovaj, ja, znaš šta hoću da ti kažem? Privilegija je da kad na vreme počneš da se družiš sa nekim vanrednim umetnicima i onda čak kad su oni i pre toga snimili nešto, a posle to ide i izađe, onda imaš i sreće da oni kad poželiš da stvarno im čestitaš i da ovako i kao dete sediš pod njih i kaš iz one najlepše serije ovaj, imaš priliku i da se družiš sa njima. Ja ću da budem srećan onoliko kad budem i gledao tu Marinu i onda ću da kažem ja i onu o kojoj priča i ovu koja mi priča znam jako dobro. I znao sam jako dobro. Tako da volim te puno, želim ti puno uspeha. Pusti nas sa televizije, nećemo sad da te mrcvarimo u sljedećem periodu. Ako se ne desi nešto novo, da si sakrila, a izašlo posle na televiziju. Izaći će uskoro. Šta? Koža treba... Meso, kosti, koža. Dobro, preko sutra ćemo to zaći. To ćemo kad prođe nova godina. Pesma Sunce ljubavi. Znaš tu pesmu? Kako da ne. Da. Mi se vidimo i sutra. Danas smo ovako s teme na temu, ali na kraju odosmo mi u Sunce ljubavi. Nas dvoje odosmo, a vi završite. Može? Hvala puno. Hvala. Hvala.